Dragi gledalci, dobroveče, gledate Sport Light, a naš gost večeras je jedno od najvećih futbolskih imena u istoriji te igre kod nas. Da odmah pređemo na naše gosta, jer ima mnogo tema, mnogo priče, Nenad Bjeković. Nenade, hvala vam puno i zadovoljstvo nam je da ste izdvojili vreme da dođete u ovu našu emisiju, pre svega zbog gledalaca. I imat ćemo puno toga da kažemo o vašoj karijeri, o raznim dešavanjima u futbalu. Prvo, evo, nekako smo se dogovorili, s obzirom i na vašu futbolsku istoriju, toliko priča da imamo ovu vašu aktuelnu priču gde ste VD predsednika Futbolskog saveza, gde ste se našli možda i na mestu gde niste očekivali, ali evo, samo možda u jednoj rečenici da kažemo, ukratko, nećemo se time baviti, već više ovim stvarima koje sam najavio, kako podnosite ove dane, osim vrućine. Dobro, znači. Ok, nisam baš bio pripremljen za ovako nešto, ali ok. Uz podršku ljudi koji su u savezu, to funkcioniše kako treba i za sad je sve u najboljem redu. To, da kažemo, neka pripremna faza za neke procese koje će se tek rešavati. Mi smo svi okrenuti ka kvalifikacijama septembru, oktobru, novembru, mesecu i ove sporedne stvari su manje bitnije. Najvažnije je ovo što će se desiti septembar, oktobar, novembar. Dobro, vaš život je fudbal i samo fudbal, je li tako? Tako je, samo fudbal i ceo život sam, znači, praktično u fudbalu i nikad se nisam bavio ništa. Pored fudbala samo je fudbal bio u prvom planu i tu sam praktično od 65. godine, kad sam postao profesionalac. U stvari, počeo sam da igram još i dve godine ranije, još u mom lokalnom klubu u mom selu Lazarevu, ali znači od svoje, na primjer, 16. godine sam u fudbalu do današnjeg dana. Dobro, kad ste se upoznali s fudbalom, sa loptom, ja se sećate kako je to krenulo i gde? Pa upoznali kako. Kad ste počeli da igrate kao klinac, da. Kao klinac, jasno. Mislim, u to vreme nije šta je. Mogu se da imaš, jedina zabava je bila lopta. Da istrčiš napolje. Da istrčiš napolje, da uzmeš neku krpenjaču, mi smo to zvali, da li krpenjača, da li neku loptu i da pikaš, šutiraš loptu po ceo dan i da... Da, dobro, tu se nekako pravi te prve selekcije, a da nema trenera, tu klinci su surovi, znači zna se kad se biraju ekipe i uvek se zna ko se prvi bira, taj zna svoj status odmah. Da, i tada je to isto je to bilo i u to vreme. Znalo se ko je, dobro, u to vreme u mom selu, to je bilo ozbiljno veliko selo, bi imalo 4-5 hiljada stanovnika, dobro, i danas nije malo, ima 3-3,5 hiljada stanovnika, ali tada je bilo mnogo više dece nego što ima sada i znalo se. Tu se svaki dan igrala neka utakmica, da li je to ulica protiv ulice, da li je to kvart protiv kvarta, da li je to, a da ne pričam da su se leti kad su godišnji odmori, kad je leto, kad svi se skupe i dođu sa strane. Pojača se konkurencija. Pojača se konkurencija i onda se igraju turniri. Ti turniri traju po skoro mesec dana, to se igra svaki dan utakmice i tu se, znalo se ko je ko, koliko ko vredi i šta će ko napraviti. I kako je onda došlo do tog nekog prelaza, ko je vas napravio, kako je išao taj neki formalniji put, ono, ulaska u klub? Pa ja sam još kao osmogodišnjak počeo da je registrovan bio za prvi tim za drugara iz mog Lazareva. Ja sam tada igrao sa trojicom nastavnika koji su bili nastavnici u školi. Neverovatno. Da, igrao sam sa njima. Znači, baš tim koji je igrao sa odraslima. Pa da, ozbiljno, to je bilo ozbiljno. Ne znam sad kako se zvala u to vreme Banat, ne znam, ali ta u Zreninskom okrugu, ne znam kako se zvala tada ta liga, ali sam igrao, to je bilo ozbiljno, to su bile mnogo ozbiljne utakmice, to su bili I vi kao osmogodišnjak kako ste igrali, šta ste prolazili kroz noge igrači? Pa, nije, bio sam onako, nisam bio loše građan, ali već tad, ja. Bio sam, imao sam te fizičke predispozicije i dobro sam, i kažem, sa trojicom nastavnika sam igrao za prvi tim i onda sam, kad sam izašao, tu sam igrao dve godine praktično za drugar. Su bar imali neki popust ocenama u školi onda. Pa zahvaljujući tome i završio sam osnovnu školu. Pa dobro, jak motiv onda. Da budem iskren, da. Ne, šalim se. I onda sam posle godinu dana
pozvan na probu u Proleter iz Rena. Proleter je tada bio drugoligaš i to ozbiljan, tada je bila druga liga izuzetno jaka. Mnogo jaka liga i Proletar je tada imao izuzetno jak tim i nisam prošao prve godine. Nisam prošao prve godine probu. Koliko ste ta godina imali? Pa imao sam tada, ja mislim, 16 i pol godina nisam prošao probu i vratio sam se za drugar i igrao još godinu dana. I onda tu sam ja u toj ligi davao golove, ono, baš sam bio ovako izuzetno efikasan i onda su me ponovo, tada je došao u Proleter, tada je bio prvi čovjek u Proleteru, trener Kemal Omeragić. I oni su to pratili, hvala Bogu, pratili Proleter, imao ta sela oko Zrena, to su manje više sve sela, dobro, dosta sela, to su sve kolonisti, da li su to iz Bosne, da li iz Hercegovine, da li iz Crne Gore, i oni su tu birali, imali su veliku mogućnost izbora mladih igrača, praktično u to vreme šta je, samo si igrao fudbal, kao što sam rekao. I kad su me pozvali taj drugi put, Omergić je bio trener i na prvom treningu neka je utakmica bila, on je me opet si rekao, on odmah mora da potpiše i da ostane, ja sam znači sa 17 i pol godina potpisao taj 65. Dobro, ali evo baš bio nam je u jednoj emisiji Nemanja Matić koji je rekao da je bio na probi u Košicama, pa su ga vratili, pa su ga ponovo zvali, oni misle da ga zovu za ugovor, kaže, ono ispalo da je druga proba. Ali je to zanimljivo, evo i na vašem primjeru, pitali smo ga, kaže, nikad nije klonuo duhom, uvek je verovao da ima taj kvalitet, da može da igra. Pa ne, ja sam tu uvek govorio, mislim, da. Ja sam isto na drugoj probi prošao. Ali, znači, nije o sto pokole bolo, ne? Ne, ni slučajno, ja sam od malih nogu, stalno sam mojoj majci govorio, ona stalno se majka odljuti, pogotovo otcu nisam ni smeo da kažem da idem da igram utakmicu, da igram za zadrugar, kakvi. Moraš, znaš, to je bilo osnovno da nešto završiš, završi neku školu, završi nešto da imaš, znaš, kakvi da pričam, kakav futbol, kakvi bakrači. Majci sam uvek, ali onako, kao klinac uvek sam govorio, nemoj da ti brineš, pisat će novine o meni, to sam stalno govorio, to svi sad pričaju, mislim, ovi koji su još. Biću ja poznat, biću ja futbaler, ništa ti ne brini, vidjet ćeš, igraću ja futbal, igraću. Verovao sam i praktično, mislim, futbal mi je bio, kažem, kako sam prohodao, futbal mi je bio ono, glavna i jedina igračka i počeo sam tako da se igram s futbalom, ali i brzo sam završio to igranje sa futbalom, nego sam vrlo rano počeo da igram futbal i da ga igram ozbiljno. Profesionalno, praktično. Profesionalno i ozbiljno, da. Da, i dobro, onda u Proleteru jedna lepa faza i stasavanje. Jasno, potpisujem. Da ljudi možda danas, pogotovo mlađi gledalci, ne znaju da je ta druga liga bila možda teža za igranje od prve. To je teško objasniti ljudima. Ma ne može da se povredi, mislim. Još pogotovo igrate špica, to kodaj da čiste se sretali. Ružno je sve to pričate, ali te druge lige imali smo istočna, zapadna grupa, druga ili to je bilo... Ja neću nikad zaboraviti, kad igraju reprezentacije na kraju sezone, istočna i zapadna grupa druge lige reprezentacije igraju utakmicu, pa to je bilo, vi nemate pojma što je to bilo. To je bilo mnogo, mnogo, mnogo ozbiljno i kažem, 65. godine sam potpisao taj profesionalni ugovor, potpisao profesionalni ugovor s Proleterom i praktično polako. Imao sam tu sreću da sam imao trenera koji je stvarno verovao u mene, koji me je stvarno... Jer bez obzira i na kvalitet i na talenat i na kvalitet, ako nemaš ozbiljnu podršku, ako te neko ne prepozna i ne... Ne bavi se to praktično, pogotovo u toj razvojnoj fazi. Da, biće problem. Ja sam imao sreću da imam tog Kemala Omeragića, koji mi je praktično čovek koji mi je, ajde, omogućio da postanem to što sam postao i da napravim to što sam napravio, jer sa njegovom podrškom, on je vodio računa, ajde, i gurao me. Na početku nije to bilo tako jednostavno, jer Proletar je stvarno tada imao izuzetno jak tim i ja sam se pojavio neki, ajde sad, klinac iz Lazareva i naš onako... Nisam ono loše izgledao, malo su bilo, znaš, ono, i ljubomore, ali sam brzo sam, bio sam, ne kažem, ali živeo sam za fudbal i posvetio sam se tome i znao sam da moram da uspem
i jako brzo sam ja to sve prebrodio i brzo sam se nametnuo i brzo sam postao praktično onako prvi, ajde da kažem, fudbalski čovjek u Zrenjaninu. A mi treba da ne zaboravim, Zrenjanin, ja ne znam da li ima gradova u bivšoj Jugoslaviji, ne govorim sad o glavnim gradovima i ovim unutrašnjosti, da su dali toliko kvalitetnih i toliko velikih igrača kao što je dao Galić, je li tako? Pa imate Galića, imate Bečejca, imate, dobro, idemo redom, posle bio ja, pa da ne pričam posle o Darko Kovačeviću, o Iviću, o Vukiću i tako dalje, i tako dalje. Ozbiljno fudbalske imena ste nabrali, da. Da ne pričamo, generalno Zrenjanin je izuzetno sportski grad, ne samo fudbal, nego generalno, ali fudbal, nažalost, desilo se nešto što niko od nas, koji smo, ono, ljudi iz proletera, niko nije očekivao i nije desilo se to što se desilo, da se taj proleter ugasi. Sad čujem da se pokreće neka inicijativa da se taj klub ponovo živi, da se vrati, ali o tom potom. Kažem, bio sam tu i igrao sam prva godina, druga godina i već druge godine smo ušli smo u prvu ligu. 67. Da, 67. Na 67. Jeste, smo se plasirali u prvu ligu. Ja sam tu, kažem, imao sam, kažem, sreću da sam imao tog čoveka koji je isto tako vodio račune, jer je dolazio kod mene kući i stalno je slušao mog oca da ja moram da nešto završim, da ne veruje on toliko kakav fudbal u to vreme, nije to... Znači, i kad ste ušli u tu prvu ligu, i dalje bila sumnja najbližih. Ma da, ja sam, mene su upisali tamo, sam promenio, prvo sam upisao, bio gimnaziju, pa me istarali iz gimnazije, pa sam upisao, ne znam gde ću, onda su me upisali u neku industrijsku na zanat, pa su me iz te industrijske izbacili, jer sam trebao da idem na pripreme sa proleterom, onda su mi kazali ako idem na pripreme da imaću, neće mi opravdati te časove i izbaće mi iz škole. I onda sam na kraju završio, ajde da skratim priču, završio u škola učenika, na primjer u privredi, da neki zanat elektromehaničar, tamo je Engler čuveni, u to vreme sportista, bio košarkaš, čuveni sportista Zrenjanina, bio direktor škole i on je bio oduševljen da ja dođem u tu školu i oni su me... Konačno ste našli sodnu dušu. Da, bio je dobar prijatelj sa Kemalom Morevićem, mojim trenerom, i onda su, on je bio presretan da ja dođem, jer sam ja već tada počeo da je bio za mladu reprezentaciju i već sam bio ime, onako baš poznato ime. I onda sam ja tu, i onda je on mene pozvao u zbornicu kod njega i rekao, molim, Omeragić me doveo, rekao, molim te samo da dolaziš na časove. Da dolaziš na časove. Makar to učinimo. Molim te, ne moraš da se javljaš, ne moraš da odgovaraš, kad hoćeš javi se, što znaš, pričaj, ali igraj fudbal, to je naša novija. I ja sam tu, pričam ovo iz razloga što mi je u jednom trenutku i sad, znate, ono, proleter, putuješ, ide se, ono, petak, ideš uveče, dođeš u Zrenjanin, pa ideš vozom, pa se vratiš u ponedeljak ujutru, a ponedeljak ne mogu da stignem na časove. Ja, ajde, nekada izbegnem. I on vidi Kemala Omeragića, kaže, Nenad ne dolazi u školu, nema ga, ja dođem, nemam trening. I Kikik smo ga zvali, pita mene kako je u školi, ja kažem sve super, sve okej, on meni zavali šamarčinu, šta? Pedagoški. Pedagoški, ti ideš. Ja shvatim šta je, znaš. Ja do duše, ajde, završio sam tu školu. Da, sad pričate o trenerima i tom postupku, danas bi to pisale novine, to je bio haos, ali to je negdje bilo poučno, mislim, ne da propagiramo nasilje. Ne treba da propagiramo, ali je stvarno bilo to tako, mislim, i to je bilo sasvim normalno. Šta, to je kao da mi je otac lupio šamar, to je bilo, ja sam to tako i doživeo. I dobro, završio sam. I ušli smo, praktično ušli smo te godine u ligu, ja sam 68. i debitovao za reprezentaciju, bio prvi igrač proletera u istoriji koji je, kao igrač proletera, do tada nikad nijedan igrač proletera nije nosio dres reprezentaciju, ja sam tada ušao i u reprezentaciju i
tako je krenula moja ovako. Da, dobro, on dolazi do velikog interesovanja za vas u jednom trenutku. Znači, tu su bili, ja mislim, i Dinamo i Zvezda i ili Vojvodina, sad vi ćete me ispraviti. Da, to je, da sad dolazi do, da dolazi do 69. godine, 68. na 69. Ja sam, i sad se, tada je u Partizanu bio Stjepan Bobek trenera, a Boba Mihajlović je bio sportski direktor i oni su, Bobek je bio i trener reprezentacije i mene je gledao, ja sam tada već bio u reprezentaciji i Bobek je uslovio u klubu da pošto po to da me dovedu, da me dovedu da sam ja igrač koji treba Partizan. Međutim, tu je Vojvodina, Zrenjanin gravitira prema Novom Sadu, svi ljudi u Zrenjaninu koji su na nekim funkcijama, koji su u klubu, koji su jako bitni, oni gravitiraju prema Novom Sadu i njima je Novi Sad. Izbor, centar, izbor. Centar, da. I ja bi trebao, međutim, i ja sam otišao, ja sam igrao jednu utakmicu za Vojvodinu kao gost na otvaranju semafora, ja mislim da je to, da li je to bilo protiv Anderlehta, ne znam koga, 68. godine. Kao gost sam igrao, da, za Vojvodinu i Vojvodinu i umeđu vremenu pojavio se Dinamo iz Zagreba. Dinamo iz Zagreba koji je tada bio, važio da kao najjači, najfinansijski najjači klub u bivšoj Jugoslaviji. Dinamo je pošto po to hteo da me dovede i nije pitao za cenu. Nije pitao za cenu i sad ajde da ne ulazim u detalje, da sad šta se sve dešavalo. Uglavnom, ja sam, moj otac je, došli su ljudi 68. pred Novu godinu kod mene kući, došao je Miloš Zekić koji je bio general poznati, bio predsednik sportskog društva Partizan, čuveni Miloš Zekić, za koga su ljudi iz istočne Bosne, na primjer, iz kraja gde, odakle sam ja, odakle su moji u stvari sa Romanije, oni su znali samo za Miloša Zekića, jer je Miloš Zekić bio komandant njima gore i samo su znali za njega. Moje celo selo Lazarevo je manje više sve istočna Bosna. I kad je Miloš Zekić došao u... To je bio kraj priče. U Lazarevo, kad je došao u Lazarevo, to da je, tada je, Tito da je došao, ne verujem da bi bio tako dočekan. I kad je došao kod mene kući, normalno, kod mene se pripremilo, to je bilo što se, svi su se okupili, cela familija, cela. On je došao i sa ljudima iz Partizana, tu je bio jedan moj rođak koji je bio kod njega u general, koji je bio u generalštabu, koji je napravio ceo taj kontakt i Miloš kad je došao, ušao kod mene kući, rekao je mom ocu, Borisave, ti znaš verovatno što smo došli, moj otac mu je odgovorio ovako, sećam se kao sada, znam generale zbog čega ste došli, to je ako vi hoćete mog sina, ako Partizan hoćemo, a inače meni su svi svi su mi bili, imao sam 7 braća i 3 sestre, svi su bili Partizanovci. Ako vi hoćete mog sina, on je vaš. I da mi o tome više ne pričamo, nego da sednemo. Znači, da, brzo su završeni ti pregovori. Jedni od brzih pregovora. Yes, i normalno, evo sad. I to počinje da se dešava. Ulazim u 69. Ljudi iz Vojvodine ne izlaze iz Lazareva, iz mog sela. Svaki dan neko se pojavljuje, da li Vojvodin Boško je, nije birao sredstva, ja moram da dođem u Vojvodinu. Vojvodin Boško je bio tada tren. Oni su non stop u Lazarevu, oni ne daju mi da mrdem nigde. Dinamo ne izlazi iz Zrenjanina. Dinamo došao, to Hoffman, ja ne znam kako se... Proleteru daje ono što ne mogu da zamislim. I sad se, ono, novine se piše i tamo negde jednog dana mene otac zove me da dođem, ja bio u Zrenjaninu, pošao jednog od braća da me nađe, da me dovede kući u selo, da ja dođem kući i on nešto bio bolestan i meni brat kaže,
Borisav, nešto bolesan, hteo bi da dođeš da te vidim. I ojde, ono, mislio sam o čemu, ne znam šta je. Ja dođem, ono, leži bolesan, mislim, ono, tam ne je ništa strašno. I on mu kaže, šta je, bre, Ćeliš, o čemu se radi? Šta ovo, on meni kaže, šta ovo piše, šta se ovo priča, šta ovo piše u novine, da ideš u Dinamo. A o Dinamo već objavljeno da ja potpisujem za Dinamo. Dinamo valjda prodao Zambatu, ne znam koga je u to vreme prodao i želeo pošto po to mene da kupi. A pre toga je već Dinamo kupio isto Milana Vujina Golmana, koji je bio sam onaj, sada je poznati advokat. Kupili su Vujina. I kaže mi, tata, pusti bre novine, o čemu, slušaj, kaže, sine, da ja tebi nešto kažem. Nema banke. Čalim je bio, nije bio nešto završavao škole, fakultete, ali je bio ono, nema banke na svetu da ima toliko para koja može ovaj obraz da uprlja. Ja sam ljudima, ti znaš šta sam ja obećao ljudima, ne održiš ni tu reč, ova kuća za tebe više ne postoji. Ja mu gledam, slušaj, bre, da, nema, ne dovodi se u pitanje, nema kakvi, bre, pa nije partizan i samo partizan, zašto? Čuo si šta sam ti rekao, ja gledam, dobro, Ćale, ajde, budi miran. I ja sam tu nekako to progurao, napravila se velika frka oko Vojvodine, Vojvodina je isto, ljudi, kažem, ono što sam na početku rekao, ljudi iz Rena im je bilo i takako stalo da ja odem u Vojvodinu, jer oni samim tim i oni dobijaju neke poene i dobijaju funkcije da mogu da pređu u Novi Sad. Da li je to, da ne kažem sad, koji su to ljudi bili, nije važno. Ali je to bilo tako, tada u to vreme to je bilo sasvim normalno. Ali dobro, vidimo kako su to bile čitave serije i sage oko prelaza igrača, to je neuporedivo. I ja sam tu, je to se dešavalo, to ne može. Ja sam, mislim, ajde, da. Generalno to je bio najveći u istoriji jugoslovenskog fudbala najveći transfer i najinteresantniji transfer za medije, koji je, kažu da je jedino Vladimir Beara kada je prelazio iz Hajduka u Zvezdu da je imao taj publicitet, možda, ne, ali nije sigurno. I ja sam prvi tada fudbaler koji je posle, na primjer, tog potpisivanja ugovora imao konferenciju za medije. Nikad niko prije toga nije imao. I to je bio najveći transfer. Tada je Partizan morao da u to vreme izuzetno velike novac, 30 miliona dinara i četiri igrača. To je bilo strašno. I ja sam se, ovaj, i ljudi su ono mislili, i ja sam, ovaj, kad sam javio da hoću da ne desila se tu jedan moment koji je prelomio, koji je bio jako važan, da je Proleter igrao posljednju utakmicu sa Vojvodinom u Novom Sadu. A Proleter ako izgubi utakmicu, ispada iz lige. A ako dobije, ostaje u lige. I sad je napravljen priča pre te utakmice da će Vojvodina da pusti Proleter da bi ja prešao u Vojvodinu. I to je bio glavni adut Vojvodine da ja potpišem za Vojvodinu. Međutim, ja nisam prihvatio, rekao sam da ne želim. Naučili su me ljudi iz Partizana, da su bili ozbiljni igrači u Partizanu. Mnogo ozbiljni igrači za razliku. Dotaći ćemo svih tih tema. Da, nije važno. Su me naučili šta kako i rekao sam, ne, ja ću potpisati posle utakmice, nemojte, ne pada mi na pamet. A ljudi iz Proletera su mislili da su se dogovorili sa Vojvodinom i da će to da bude u redu, da ćemo i da dobijemo. Međutim, mi nismo dobili tu utakmicu i mi smo ispali. Ljudi ovi iz Proletera su se naljutili da su ih ovi izneverili i meni su kad dođu ljudi, pozvali su ljudi iz Partizana, došli su, ja mislim, otišli smo tamo u onaj Duđerski kod Bečeja zamak i tamo se napravio onaj konačan dogovor i ja sam
otišao i potpisao za Partizan. Dobro, i onda sledi period igranja za Partizan. Dolazim ja u Partizan, ono, kao najveća zvezda prelaznog roka, ono što kažu, čudo, Partizan ima sve reprezentativce. Sve reprezentativce, dobro, došlo je do male smene generacije, otišli su posle one 66. Čuvene bebe, ali je ostalo dosta od igrača i dolazim ja i kažu, samo sam ja još hvalio i ne može nam niko ništa. I stvarno počinje mi tada prvi put se formira Liga šampiona. Tu igraju šampioni bivše Jugoslavije. To je, koliko nas bilo, ja mislim šest bio Partizan, Zvezda, Vojvodina, Hajduk, Dinamo i Sarajevo. I Sarajevo, da. Šest klubova. I mi uzmemo tu Ligu šampiona, ja budem golgeter, dam 4 gola, budem golgeter, budem najbolji igrač te Lige šampiona. To je sad euforija. Ne može... I počinje prvenstvo, međutim, prvenstvo, kako je počelo prvenstvo, ja počinjem sve slabije da igram, igramo i neću nikada zaboravim tu utakmicu i tam je utakmica, ćemo ostati do kraja života u pamćenju, igramo protiv Radničkog iz Kragujevca koji je tek ušao u ligu. To je bilo treće, četvrto ili četvrto, peto kolo. A mi smo već prvih 2-3 kola slabo. Mi igramo tu utakmicu, izađemo na teren sa 11 reprezentativaca. Jugoslavije. I izgubimo 4-1. Jedini krivac, to sam ja. Samo sam, on je najveći plaćen toliko, košto toliko. Frka je. I trebalo mi je, Boga mi, jednom, bio sam par puta u situaciji, ono, da idem u klub i da kažem, vraćam se u Zrenjanin, ne mogu ja više ovde, ne mogu da podnesem ovaj pritisak, nisam ispunio očekivanja, šta da radim? Lepo mi će mi biti u Zrenu. Ne, oni su bili strpljivi, ostaješ polako i krenulo je posle kako treba. Dobro, znači istrpeli su, što bi se rekao. Istrpeli su, da. Da, ali nije bilo prijatno. Dobro, nisam ja imao pritisak, nisu navijači tada bili kao što... Nisu to bili navijači ove vrste, nisu bili, to su bili ono stvarno iskreni pravi navijači, nikad oni meni, ali su bili nezadovoljni, misli su da sam ja poludeo, došao iz Zrenjanina, uzeo pare, o svemu više vodi računa, ne o fudbalu, mislim što nikad nije bilo tačno, jer sam uvek, fudbal mi je uvek bio na prvom mestu. Ali dobro. Dobro, posle te, da kažemo, početne krize i stabilizacije, da koristimo termine iz tog vremena, kreće zaista jedan dobar period, u stvari jedan fantastičan igrački period, puno utakmica, puno golova. Teško je sad to izdvojiti nešto posebno. Svi naravno pamte onaj gol u Ljubljani protiv Olimpije. Da, to je ono zaštitni znak. Da, ako se o nekom golu zna iz te lige, to je taj gol. Da, jeste, počelo je posle lepo. Ja sam već posle 2 godine, da, 72. sam postao i kapiten, kad je Ćurković otišao za Francusku. Tada u timu je bio i Hasanagić, i Kovačević, i Hošić, i Mane Bajić. Imali smo mi tada izuzetan tim, da ne pričam, Blagoje Paunović, Bora Đorđević, Ljuba Mihajlović, Gica Damjanović, sve su bili, Ilija Katić, sve su to bili reprezentativci. Moca Vukotić, koji je tada već se priključio prvom timu. Mi smo imali tada izuzetan tim. I došlo je tada, posle tih loše te prve godine, došlo je malo do smene. Došlo je Đina Simanovski za trenera i napravio malu neku smenu generacija. Sklonio je Vladicu, sklonio je Muju, sklonio je, ne znam, Ljuba Mihajlović je otišao za Francusku. Ostao je samo, ja mislim, Gica Damjanović, ostao Mane Bajić nešto malo. Hošić isto otišao za Nemačku. I došlo je do male smene generacije i mi smo, ajde, došlo je
Gojko Zezda 70. za prvog trenera i malo se tu stabilizovala situacija i mi smo nešto počeli da igramo stvarno bolje i ja mislim tu na kraju sezone 70. 71. da smo bili, ja mislim i možda jesenji prvaci, onda ode Ivan Ćurković, Ilija Katić ode u vojsku i onda tu drugi deo prvenstva ne odigramo dobro. Ali krenulo je da se sve bolje i bolje. Ja sam već, kažem, 72. Ćurković je otišao u Francusku. On je posljednji iz te plejade tih beba koji su igrali ono finale 66. Dobro, ostao je tu Blagoje Paunović koji su bili još, ono, oni su bili mladi, ali su bili pri prvom timu Bora Đorđević, Miša Radaković, oni su još uvek, ali bili su tu, ali su bili ono pri prvom timu, ali nisu bili standardni. I ja sam tada 72. kada je Ćurković otišao, ja sam promovisan za kapitena Partizana i posle toga iz godine u godinu, dobro, nismo mi imali neke zapažene rezultate, ali smo igrali sve bolje i bolje. Ja sam bar ono opravdavao ono što je bilo uloženo, što je meni bilo jako važno, što je bilo uloženo u mene. Nisam želeo nikog da razočaram, nisam želeo da... I da pomenem onda i taj gol čuveni. E, onda je došlo, da. Tu su sad, o tome sam pričao više puta. Imamo mi mnogo mlade publike. Jeste, mnogo mlade i verovatno nisu svi, ne znam, mislim. Ali o tome sam pričao i ja ću... Ja sam, znači, bio u vojsci 74. 75. izašao iz vojske i počela je ta 75. 76. I počeli smo... Tad je Hajduk iz Splita ono apsolutno dominirao. Tu nije Zvezda se ništa pitala, neću da kažem Dinamo, ali je tu tada, do tada Zvezda i Hajduk su ono vodili uvek borbu za prvo mesto i tu je Hajduk već dve godine za redom. Da, imao je generaciju. Imao je strašnu generaciju i apsolutno je dominirao našim fudbalom. I stvarno imali su Ivića za trenera koji je bio stvarno sveško čudo i... Mi smo krenuli to prvenstvo i krenuli onako, nije to baš bilo, bilo je traljavo, tu smo uvek bili treći, četvrti, nešto smo se tu muvali, tu je bio Hajduk apsolutno ono, dominantan, tu je Zvezda, tu se dali, ne znam ko, ali mi smo tu treći, četvrti, tu smo se nešto iz prikrajka ono muvali, igrali smo, pobeđivali, ono i dešavalo se, kako se dešavalo, nameštalo se i ja sam već počeo dobro da i kako sam izašao, ja sam u vojsci, dok sam bio u vojsci, bio mi je Aca Tanacković mesec dana kod mene u Sarajevu da me priprema, pa je posle došao Vladica Kovačić mesec dana i ja sam izašao potpuno spreman iz vojske. I odmah sam ušao, je trebala da igrala se neka utakmica i ne mogu se setim, nije važno. Uglavnom, ušao sam spreman u to prvenstvo i počeo sam odmah dobro da igram i da dajem golove i da... I pred kraj prvog dela tog prvenstva, 75. prvi deo proleće, jesenji deo, ja sam zapao za oko ljudima iz Bajerna, iz Minhena. I oni su bili na dve, tri utakmice, gledali me i oni su doneli odluku da mi ponude da u decembru mesecu, u zimskom prelaznom roku, jer Gerda Millera su prodali ili Beckenbauera u Ameriku su otišli njih dvojice, ja mislim, ne mogu se setiti. Kramer je bio trener, a Švan je bio sportski direktor, znam, sećam se ko sad, jer su bili kod mene par puta. I oni su apsolutno da me dovedu i napravi se dogovor i ja prihvatim Ljuba Marin, čuveni tada u to vreme je bio menadžer, napravimo dogovor da ja u januaru mesecu da me Partizan proda, da ja pređem to u... To nije toliko poznata, baš sad meni možda informacija. Možda ne, ali sam pričao o tome, to svi znaju. I ja sam sve dogovorio se i mi igramo, pretposlednju utakmicu igramo. Igramo u Podgorici. Protiv Budućnosti. I oni su došli privatnim avionom da me gledaju na tu utakmicu i da me pokupe posle te utakmice da idem za Minhen, da završim preglede
i da se vratim da igram poslednju utakmicu protiv Olimpije na našem stadionu. Ali da završim preglede i da se sve ono isprecizira i da se dogovore. Mi smo tu utakmicu, ne znam da li smo igrali, ne rešili, uglavnom mi smo sa tom utakmicom obezbedili da budemo, ako po Olimpiju pobedimo, da budemo jesenji prvaci. A u praksi je bilo uvek, kad je Partizan bio jesenji prvak, do tada uvek je na kraju uzimao titul. To je bilo kriminalno, uslovi su bili kriminalni za igru, kiša, teren, nikakav, nije važno. Ja sam dao gol, mi smo igrali 1-1, ja mislim, nije važno. I ljudi su došli na stadion, došao Kramer, došao Švan, došao Ljuba Barin i treba ja sad posle utakmice da idem sa njima u avion i da idem za Minhen sutra da obavim te preglede i onda će me vratiti u Beograd da igram tu poslednju utakmicu. I kad smo ušli u slačionicu, to je počelo naše ubeđivanje, ma nemoj da ideš, ostani, pobedit ćemo, bit ćemo jesenji prvaci, bit ćemo prvaci na kraju, igrači, stručni štab, ja potušem, donesem odluku, neću da idem. Ostaje. I došli smo u hotel, srećam se, tamo su oni sedeli, mi smo tu bili u tom hotelu, treba da večeramo i tu ćemo spavati da bi se ujutru vratili za Beograd. Oni su tamo u hotelu, ja sam prišao, stol bio da je Ljuba Barin došao po mene, priđem i kažem, ja sam odlučio da neću, da ostajem u Partizanu još 6 meseci. Ljudi nisu mogli da veruju. Ja gledam, žao mi je, ostajem u Partizanu. I vratili smo se u Beograd, pobedili smo Olimpiju, ja sam dao gol 1-0 i bili smo jesenji prvaci i onda je počeo prolećni deo, tako kako je počeo. Izgubimo od Hajduka 6-1 kući. Isto čuvena utakmica. Čuvena utakmica gde navijači, da je 40-50 hiljada ljudi, nije pola sata posle utakmice ostalo na stadionu i pevalo himnu Partizana. To je nezaboravna utakmica. Posle toga izgubimo i od Zvezde kući 4-1. Ali jedino meni šta je bilo u tim porazima šta sam ja izvukao, jer sam na oba dve utakmice dao po gol. Da bi to meni na kraju omogućilo da bude najbolji strelac lige. Najbolji strelac lige. Ali tad nisam uopšte, nisam razmišljao o tome, niti me interesovalo, niti sam gledao koliko sam dao golova i koji sam na listi strelaca samo. Međutim, kockice su se složile, Bog me pogledao, ono što se kaže, i desila se ta utakmica u Ljubljani. To nas je, kažem, to mi, naše je bilo da pobedimo, ali je Hajduk i tada sve držao u svojim rukama da pobedi utakmicu u Beogradu na Karaburmi. On je protiv Ofke igrao. Protiv Ofke, da, on bi bio prvak. Nama ništa ne bi značila pobeda, međutim oni su odigrali nerešeno, mi smo pobedili 1-0 i to ja sam dao gol u posljednje minuto, ajde oni kažu, da se igralo do drugog 97 minut. Pa tako, oni kažu do drugog dnevnika se igralo, mislim. Ali nije tačno, bila je to, sve je bilo čisto regularno i mi smo, meni sad posrećilo da budemo i prvaci, da ja dam taj gol, da budem najbolji strelac prvenstva i da posle te utakmice odem na Krk, gde je na utakmici, to je bio predsednik Nice koji je hteo da me kupi, ili je Vlatko Marković bio trener Nice i insistirao, i Josip Katalinski Škija bio igrač tamo, oni su insistirali da mene dovedu u ovaj, jer je Musemić bio tada centarfor i Musemić isticao ugovor i onda su hteli Musemića da zamene i samo ja da dođem. I došao je predsednik i ja sam otišao sa njim na Krk i tamo se dogovorio. Da, možemo reći da ste imali tu sreće sa izborom kluba Podneblja, Lige, i jeste igrali možda još bolje onda nego... Da, imao sam. Hoću kažem, možda su neke počasti izostale u Partizanu, ali tamo ste proglašeni za najboljeg igrača svih vremena tog kluba. Pa ja ne, mislim, ja neću, meni... Evo, ja sam, ja vas hvala. Hvala ti. Meni je, dobro, mislim, ja, meni je Partizan i ja znam šta sam dao Partizanu, znam šta je meni Partizan dao i
nemam ja taj problem da li me trenutno neko toliko poštuje, ceni ili nije ili moj doprinos Partizanu koliko vrednuje to u ovom trenutku. Meni, ja ne patim od toga i ja znam ko sam, znam šta sam, znam kako sam radio, šta sam radio, šta sam sve dao, znam i šta je meni Partizan dao i ja to nikad ne mogu da zaboravim. Nica je bila nešto... Samo pre nego što pređemo na Nicu, jesmo to pomenuli par puta, ovde su bili gosti, recimo Stjepan Deverić, Zvonko Živković i tako. Svi tu odaju priznanje Zvezdi u smislu da je možda je bolje tretirala igrače i pravila kult oko njih, znamo za instituciju Zvezdinih zvezda, Rajko Mitić, Eki Pižon i ostali, dok je bilo stvarno neverovatnih igrača u Partizanu, Dinamo, Hajduku, ali ne kažem da nisu ispoštovani, ali da je moglo da se napravi bar koliko i Zvezda je. Ne mogu vidjeti. To je pohvalno za Zvezdu da je napravila kult oko toga. Svaka čast, svaka čast. Ali imamo nekog Bobeka, pomenuli ste Miloša Milutinovića. Čujte, to je, potpuno, ne da se slažem, nego o tome sam stalno pričao i to je, to meni, ja, kao što smo malo brigali, ja sam samo u futbalu, ceo od 65, ono, profesionalno do današnjeg dana, eto, pa vi računajte koliko je to godina i ne kažem da sam najpametniji, ne kažem da ja, ali, valjda, stoliko godina sam stekao neka iskustva i nešto znam. Zvezda je imala jednu politiku, Partizan imao sasvim drugu politiku. Partizan nikad nije težio da izbacuje, da lansira, da pravi zvezde, nego je radio na kolektivu. Crvena zvezda je to radila. Ne kažem ja, Zvezda imala izvanredne igrače. Izvanredne igrače. Ali vam odgovorno tvrdi, Partizan je imao bolje igrače. Da ne idemo od imena do imena, mesta gde je ko igrao i da kažemo ovo je šta je bilo u Partizanu. A neću da pričam sad o Hajduku kakve imao igrače, da ne pričam o Dinamu kakve imao igrače, da ne pričam o Sarajevu, da ne pričam o Veležu, da ne pričam o, mislim, mogli bi o tome da pričamo danima i danima. Ali je to bila politika Crvene zvezde, Partizan imao sasvim drugu politiku. Sasvim drugu politiku, ali vam odgovorno tvrdim, ništa slabije igrači nisu bili u Crvenoj zvezdi nego što se, mislim, evo sad da nemojte da me pogrešno ljudi shvate i da budem, da sam neskromen ili da sam, moj ugovor koji sam ja potpisao sa Nicom, Dragan Đajić je godinu dana pre toga otišao u Bastiju. Iste godine kad sam ja otišao u Nicu, Kulea Ćimović, to su bila dva najveća igrača Crvene zvezde, je otišao u Sandbriken, ja mislim, u Nemačku, ja mislim. Da. Njihova dva transfera nisu bila kao što je bio moj. Da, govorimo, naravno ovo što kažu vas pogrešno, vi ste čak i u nekoj anketi upravo Dragana Đajića neću da kažem da sam ja bio bolji igrač od Đajića i da sam od Kuleta, ja njih obožavam, oni su, mislim, za mene, mislim, to su za mene, nije, nego, ali takva je bila politika i tako se u medijima predstavljalo. Ja neću zaboraviti, ja sam bio u Nici, ja sam ovo iznosim iz razloga zato što sam u Nici sedeo i čitao tada, posle dva meseca, tri meseca mog boravka u Nici, u Tempu intervju predsednika tada Crvene zvezde, ne mogu setim kako se zove, bio je direktor Laste, ja mislim, ili ne mogu da se setim, nije važno. Kako je transferi Đajića, Kuleta, da je to istorijski u Jugoslaviji. Ja ne mogu, čitam, ne mogu da vidim. Znam koji su njihovi ugovori bili, znam koji je bio moj ugovor. Ali, kažem, politika Partizana je bila takva kakva je bila i ja mislim da to uopšte nije loše. Da. Šta? Dobro, sad počeli smo priču o Nici, kažem, ja još neverovatniji period igrački. Pa vidite, ja odlazim u Nicu, idemo, pre nego što ću, dogovorio sam se, kažem, malo pre, na Krku sa predsednikom Nice i
sve dogovoreno i za 7 dana treba da idem da se priključim ekipi koja je na pripremama u Švajcarskoj. I da tamo u Švajcarskoj potpišem ugovor i da tamo se isplati Partizanu, da se meni isplati ugovor, jer je tamo predsednik Nice imao tamo banku i tako, nije važno. Pričamo ovo iz razloga i sad smo došli u Švajcarsku i ja sam se priključio, normalno tamo je bio Vlatko Marković trener, bilo mi nije mi bilo teško, Škija Katalinski bio već glavni igrač u Nici. Nica je bila tada, mislim, prvi klub u Francuskoj, to je bila, oni su je zvali milioneri, klub koji nije bio puno popularan, kao što nije sad Paris Saint-Germain. Nica tada nije bila zato što je Nica važila za milionerski klub i nisu voleli mnogo Nicu. I Nica imali izuzetan tim i mene su prihvatili ono kad sam došao, sve ok, Škija je tu, Vlatko trener i idemo, tu sam dan, dva i drugi dan idemo i potpisujemo ugovor. A sutradan igramo utakmicu protiv Serveta. Nica igra prvu utakmicu protiv Serveta koju bi ja trebao da igram. I mi, ne, na dan utakmice, pre podne, odlazimo mi, Boba Mihajlović i ja, odlazimo i da potpišemo ugovor u banku, potpišemo ugovor da se plati Partizan. Završe se te peripetije. Popodne igramo utakmicu i protiv Serveta i ja onako, ajde, još uvek umoran igram, ajde, kaže Vlatko, igraćeš 45 minuta, ajde, da te vide, 45 minuta, 3-0 za Nicu, ja dam 3 gole. I pobedim, i dobro, na polovreme, nije pomenuta priča je, sad mi dolazimo u hotel, vraćamo se, Boba Mihajlović hoće da se ubije. Zašto smo potpisali ugovor pre podne, da smo potpisali posle utakmice, da bi to sasvim bila druga cifra. Kada, daj, bre, to su rizici posla. Da li si normalna, bre, da i čuti, budi sretan, da smo uopšte potpisali. I dobro, onda počinje ja, praktično od prvog dana, ono što se, evo, od tog prvog dana sam u Nici krenuo i napravio sam to što sam napravio, da je to stvarno nešto što je bilo stvarno izuzetno. Nismo mi osvojili ni jedan trofej, ali smo uvek bili tu, ali sam ja doživeo da, na primjer, da pre koliko je to 4 godine ili navijači ili 5 godine, 4, kad sam, ne mogu setim kad smo zatvorili, su me poda da su u anketi mene izabrali za najboljih igrača svih vremena. A da ne kažem da je u tom trenutku i sada je kapitan reprezentacije, golman Tottenhema, i on je i sada bio igračnice, on je bio na drugom mestu, a ja sam bio na prvom mestu. A on je kapitan reprezentacije Francuske i dan danas je kapitan reprezentacije Francuske. Što je za mene izuzetno. Ima jedan kuriozitet iz tog perioda, kasnije ćemo naći pa ćemo pokazati to, da je najveća muzička zvezda, verovatno jedna od najvećih u istoriji, Michael Jackson, nosio dres Nice iz nepoznatih razloga, znači često ga je nosio i sliku su u njemu, ne znam otkuda to. Ne, da, i Jean-Paul Belmondo je bio veliki navijač i mnogo puta je, kad je gostovao u Nici, dolazio je da trenira i da prisustvuje trenizima i da se skine i da trenira sa nama. Enrico Macias, čuveni pevač, on je isto veliki navijač Nice. Nica je važila je mondensko mesto i tu su se ljudi leti. Doktor Luizu Kan, sve je tu. I Nica u letnjem periodu, pred početak prvenstva, uvek praktikovali. Moja prva utakmica, prva utakmica u dresu Nice u Nici je bila protiv Crvene zvezde. Prva utakmica protiv Crvene zvezde. Jer je Nica, oni su praktikovali svakog leta da pozivaju šampione, da li tada Jugoslavije, tada su zvali Zvezdu, jer je ne znam zbog čega je tada bila Zvezda, jer ne znam zašto nisu zvali Partizan, bila je Zvezda, jer je Đaja bio već na Bastiji, pa je trebala da igra i na, išli su i na Korziku da igraju protiv Bastije. Svake godine, da li prvaka Belgije, Holandije, Engleske,
zavisi koliko procene, koliko ima turista iz koje države. I onda te klubove dovede isti. Na tim svim prijateljskim utakmicama preko leta ima po 20-30 hiljada ljudi. I mi smo to igrali te, i tu se skupljalo i tu ljudi su obožavali su Nicu i dolazili su, gledali su fudbal i evo, mislim, da vam navedem, ajde, da možemo da preskačemo da... Ma dobro, sad preskočit ćemo ako treba. Ali ne, na primjer, šta je, na primjer, meni donelo to što je, što, na primjer, isto niko, na primjer, ajde, prvi put će sad, na primjer, transfer Peđe Mijatovića. Smo otišli, Zečević i ja, u Madrid, da se dogovorimo, Valencija hoće da kupi Peđu Mijatović. Došao je predsednik. Tad je potpredsednik kluba. Ja ne mogu se setim kako se zvao. Uglavnom, kod njih je bila politika da je taj godine potpredsednik kluba morao da dovede jednog igrača. Onda dovede da finansira i da dovede jednog igrača. I mi smo došli u Madrid, u agenciju kod, ne znam kako se sad zvao taj menadžer, nije važno. I došao je čovek, potpredsednik Valencije, koji je zadužen da dovede igrača ih, bilo mu je da kupi Peđu Mijatovića i hoće Peđu Mijatovića. Kad je došao, on gleda meni ništa. I vidim ja da on ima neku rezervu da je i počne da i on ukapira da sam ja igrač Nice. I on kaže, jer on je svako leto boravio, ima kuću i boravi po dva meseca u Nici. I sve utakmice Nice gleda. Ali čovjek koji je pasioniran fudbalom i zna da sam, koliko sam je utakmice igrao za reprezentaciju, ali Nica i Nica zna da sam ja legenda Nice i da sam ja, da skratim priču, kad je me Zeka rekao cifru, čovek je usto rekao hvala vam. I, u Zekinu stilu. U Zekinu stilu. Kaže hvala vam, ja to ne mogu. Sedne, ok, mi se raziđemo, to je već bilo 10-11 sati uveče i mi dolazimo, i čovek ode. I dolazimo u hotel i kako ulazimo u hotel, sa recepcije zove Zečevića. Gospodin Zečević, Zeka. Uglavnom, čovjek se javlja, predomislio se, vraća se, hoće da nastavi pregovor. Mi se vratimo. Vratimo se nazad. To je već bila ponoć. I on kaže da pita mene, vi meni garantujete da je on igrač. I ja mu kažem, da vam nešto kaže. Pričamo na francusku. Ja mu kažem, vidite, mi vam tražimo, ne znam koliko je to tebi bilo, da li je 4-3-4, nije vašo. On bi duplo više koštao da mi nismo pod sankcijom, da ni mi nismo u situaciji kakvo jesmo. Mnogo, duplo bi bio skuplji. Ja vam garantujem da ćete vi zaraditi tri puta više nego što ste ga platili. A to imate, to može Zečević, to mogu da vam potvrde. Ok, dogovorili smo se, verujem vam, i na osnovu toga mi prodamo Peđu Mijatovića. Znači, na osnovu pre svega zasluga vaših igranja u Nici. Samo zasluga mog igranja u Nici, međutim, oni su posle toga stvarno uzeli četiri puta više nego što su... Potrudili su ispravne te reči. Da, su ispravne moje reči. Oni su uzeli četiri puta više kad su ga prodali Realu. To je, kažem, zahvaljujući tome što sam ja... Evo, dobro, ovo nas i uvodi možda ovaj deo razgovora posle igračke karijere, imamo tu mnogo priča, ali trebalo bi nam još par emisija sigurno, ali neobično, evo je ta slika naše, Vanja, hvala Vanja, kako brzo reaguje, evo pogledajte Michael Jackson u dresu Nice, to je ta najveća zvezda muzička u tom trenutku, apsolutna, čisto da i gledalci saznaju gde ste igrali i ko je navio za taj tim.
Ali evo kažemo, ona sudi malo, ajde da krenemo, jako neobično, vi ste u Partizanu bili i igrač i trener i direktor, sve ste bili. Bio sam, niko ne zna, ja sam bio i potpredsednik Partizana. I potpredsednik, evo da. 70, da li je to bila prva ili druga godina, bio sam potpredsednik kluba. Da dodamo i to. Da. Ta trenerska karijera je isto zanimljiva, uspešna i puno talentovanih igrača, ali evo, zanimljiv jedan period, uzeli ste titulu u specifičnim okolnostima, isto tada nekako je uvek nešto neobično kada uzimate titulu. Uvek se kod mene dešavalo nešto neobično. Dve titule smo uzeli. Da, ja, znači, završio sam karijeru 81. fudbalsku, mislim. I odmah sam, posle 15 dana sam postao trener, preuzeo sam Petliće kao trener u Partizan. Odmah sam se, mislim, jer ja sam, uvek sam u svim mojim intervjuima, dok sam bio igrač, uvek sam govorio da ću ja do kraja života ostati u fudbalu, da je mene osim fudbala ništa ne interesuje, samo fudbal. I ja sam praktično posle 15, kako sam došao iz Nice, dok sam se smestio, ja sam odmah počeo da radim u Partizanu kao trener Petlića. I posle godinu dana, i ja sam posle 6 meseci vodio B tim Partizana na turnir u Nicu. B tim Partizana. Tad je bio Čava, Vermez, ona generacija, ne mogu da se setim, nije važno da nekog ne povredim, da se ne setim. I posle godinu dana Miloš Milutinović je došao za prvog trenera, 82. i tražio je da mu ja budem pomoćnik, da mu ja budem prvi pomoćnik, praktično jedino ja. I onda sam ja odmah sa Milošem krenuo, preuzeo prvi tim i onda smo... Koliko je to različito od igranja? Koliko vam je trebalo da se... Pa nije mi puno trebalo, jer ja sam i kao igrač, sada ne ispadne, i kao igrač dosta sam uticao. Kapirao, što bi rekli. Ne sam ukapirao, imao sam dosta udela i dosta sam komunicirao sa trenerima i treneri su... smo dosta razmenjivali mišljenja i konsultovali se. Jer praktično to je okej, to je sasvim u redu da trener mora da ima igrača, kapitena ili kog ima poverenja s kojim će da komunicira i da se dogovara i da kad ima dilemu, da tu dilemu što bezbolnije otkloni. I sa Milošem i osvojili smo jednu titulu i Miloš je 84. promovisan za selektora reprezentacije Jugoslavije i predložili su da ja preuzmem tada, nijedan mlađi trener u istoriji Partizana nije bio, ja sam tada imao 37 godina, 37,5 godina. I ja sam preuzeo, postavljen za prvog trenera Partizana. I tu sam bio od 74. do 77. Osvojili smo te dve titule, onako, malo ovako, nije baš bilo, ali smo osvojili dve titule. Da, to je Šajber priča. Šajber priča i ovo ono, i mi smo osvojili dve titule. Ja sam u tom periodu dva puta bio proglašen za najboljeg trenera Jugoslavije. Od tad su Sportske novosti zagrebačke vodile tu anketu i taj izbor, pravile taj izbor, i ja sam dva puta bio proglašen. Bio sam Švaba, osim me, je bio, posle Miloša Milutinovića bio selektor, i kad je Švaba došao za selektor, odmah je mene angažovao za trenera reprezentacije. Bio sam godinu dana i trener reprezentacije Jugoslavije. I 87. da su došli ljudi iz Nice. Ponovo ista priča, ali sad kao trener. Ista priča, sad kao trener, da idemo u Nice. Da. E, ja sam seo sa ljudima iz Partizana i dogovorili smo se, da ne ulazim u detalje šta je ko mislio, da ja odem, da potpišem taj ugovor na 3 godine, koji je bio finansijski izuzetno povoljan za mene, i da posle 3 godine se vratim, ali po dogovoru ja da se vratim kao sportski direktor, a ne kao trener. Ja sam osjećao da neću moći, ne mogu ja ta pritisak da podnesem, i tako dalje, i tako dalje. I tu su ljudi koji su tada bili izuzetno ovako vispreni, pametni, su to podržali, kazali su samo on da se vrati, nek vodi sportsku politiku i mi smo mirni.
i ja sam se vratio do duše godinu dana ranije, jer su ljudi, bio je neka greška u koracima, su došli da treba da se vratim godinu dana ranije, 89. a ne 90. jer je Partizan već počela previranja, nije atmosfera kako treba, da ja treba da se vratim. I ja sam se dogovorio sa predsjednikom da saradnju prekinemo, da se ja vratim za Beograd. Međutim, kad se vratio, nije bio, tada je u Partizanu se promenila klima. Mm-hmm. I ja sam praktično 8-9 meseci ono, bio sam bez angažmana. Imao sam tu ponude klubova iz Jugoslavije, ali nije me petalo normalno na pamet. Nisam ja više hteo da se vajim trenerskim pozivom. I onda se desila situacija, sećam se, mnogo se dobro sećam, 1. april 90. A nije bilo šala. A nije bila šala. A ja sam mislio da je šala, jer me zovu novinari i kažu, pitaju me moj komentar, ja sam postavljen za prvog trenera Partizana. Ja sam stvarno mislio da je ono aprilska šala. Mislim. Partizan je bio četvrti na tabeli, nema Evrope, tada je bio Rad, tada je bio čuveni Selja u Radu. Spominjali smo ga nedavno, ali isto, da. Partizan ima 4 utakmice do kraja, visi Evropa, nije. I dolazi Ćurković, koji je predsjednik iz EKA, s kojim sam ja u izuzetnim odnosima i sve vreme, ništa, ja sam razumeo situaciju kakva je u klubu i nisam hteo ni da se mešam, znao sam, čekat ću, pa nije nikakav problem, nisam u situaciji da moram. Tad sam još bio plaćan od godinu dana od Nice, tako da nisam, mogao sam da sebi dozvolim taj luksus. I prvo, oni su došli 1. aprila kod mene i moraš. Ja gledam, čekaj, o čemu se radi? Situacija je takva, imamo 4 kola, mi ako ne budemo u Evropi gotovi, moraš da, ja kažem, jesmo se dogovorili kad odem, da neću više da budem trener. Nećeš, da završim ovo i posle zadnjeg kola preuzimaš funkciju sportskog direktora. Ajde, i ja tako skratim, preuzmem ta 4 kola i mi se pasiramo, budemo treći na tabeli, pobedimo Osijek, Velež i ne znam koga, i u Nišu igramo zadnju utakmicu u Nišu i mora da uzmemo bod. Ako ne uzmemo bod, nismo treći. A Partizan tada imao strašan tim. Ja kad sam otišao u Nicu, mi smo ostavili, to je za mene posle Beba najbolji tim koji je Partizan imao ikad. To i sada tvrdim, odgovorno. I u Nišu utakmica teška, Radnički uvijek bio težak i Milko Đurovski promaši penal u 10. 12. minutu promaši penal za Partizan i 0-0 završi se utakmica. A nama i tada nije bilo nerešeno, nego se izvode penali. Izvode se penali. Miljanovo pravilo. Miljanovo pravilo, izvode se penali. I sad penale, ako ne uzmemo bod četvrti, ne, nismo u Evropi. I odri, i sad posljednji penal, ko da šutira, mi treba, ako damo gol, uzimamo bod. I ja ga, Milko šutira. Ja, ovaj, kad su mi poskakali, neko bi hvati se za glavu. I Milko uzme trasi, da go, i mi uzmemo bod, budemo treći, vratimo se u Beograd. I sad je ono u Beogradu u našem čuvenom restoranu Bašta, čuvena Partizanova. Danas čuvena po nekim drugim stvarima. Sada čuvena, nažalost, po nekim drugim stvarima. I zato tamo ne prolazim, niti hoću to da vidim. Sedimo i sad Mirko Marjanović, tada predsjednik. Samo ja da ostanem trener i da ostanem trener. Kakav direktor, da ostavim, ja gledam, mi presniče, ne pada mi, nećemo da razgovaramo, nećemo, i tu se nekako dogovorimo, i ja praktično sutradan preuzimam funkciju sportskog direktora, to je bila 90. i na toj funkciji sam bio do 2007. kad sam podneo ostavku, i onda sam bio
3-4 godine savjetnik predsjednika u klubu i onda su me 2011. onako na jedan lep način, ovaj, da ne kažem, ometlali. I, ovaj, da, dobro, to je bilo, ajde, dotaći ćemo se i toga, naravno, ali bilo je isto jedan period gde je Partizan imao velike uspehe, sad to ljudi komentarišu i ovako i onako, ima i oni koji kažu imali ste privilegije i tako dalje, ali nikakve. U svakom slučaju, da, pričali smo, to je Zečević ovde gost. To su priče za malu decu. Ali ste u svakom slučaju uzeli veliki broj titula, isto napravili. Bilo je to jedna stvarno super, vi spominjete ovu generaciju, ja pretpostavljam pričate o Milku Katanecu, Vokriju, da. Čapljiću. Ali evo ima ova generacija koja je, nažalost, zbog sankcija nikad nije zagrila Evropu, govorimo o mladincima, o Draganu Ćiriću, Albertu Nađu, Savo Miloševiću, vašem sinu, sigurno. Koga vi ne volite spominjete, koji je bio sigurno. Deo te generacije, Sale sigurno. Stanović je tu bio. Sigurno. I jedna velika žal da oni nikad nisu odigrali u Evropi ništa. Ali je ta generacija napravila čudo u domaćem prvenstvu. Da. Napravila čudo u domaćem prvenstvu. I to je bio rizik, praktično su klinci nosili znate tim. Znate šta, to je bila politika. Tada smo mi postavili Ljubišu Tumbakovića za prvog trenera, koji je... Da ne zaboravimo taj spoj. Da ne zaboravimo taj trenutak. Da. Bio je Švaba Osim, koji je napravio tu neku bazu, i on je već počeo da ubacuje te klince. Kod njega je već počeo da igra i moj sin, počeo da igra i Sava, počeli su da igraju. I onda je došao Tumba za trenera i Tumba je poznavao sve te momke, klince. Ti klinci su se igrali u tim mlađim selekcijama kroz prvenstvo. Oni su se sa Crvenom zvezdom igrali. Oni su gazili, ne znam da li su izgubili jednu utakmicu, ta generacija. Iz kadeti, omladinci, tako da i tako. I bilo je normalno da će oni i kad dođu gore da u seniorsku ekipu da će nastaviti. I to se i ostvarilo. I oni su napravili smo izuzetne rezultate. Napravili izuzetne sportske rezultate, jer napravili izuzetne financijske rezultate. Razlika nam... U jako teškim okolnostima. U jako teškim sankcije i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Mi smo igrali utakmice van Beograda, igrali u Holandiji protiv ovih Engleza, protiv ovog Lica. Nismo mogli da igramo u Beograd. Igrali smo u Istanbulu protiv onaj Kihona, Sporting Kihon, igrali smo. Nismo mogli da igramo u Beograd. Nije važno. Ali smo imali igrače. Imali igrače koji su pravili izvanredne rezultate. Ne možeš ti, koju ti pomoć treba da imaš da bi imao 15-16 bodova više od drugog, da bi dao 100 i nešto golova, da bi... Tako da to su za mene priče za malu decu. Sad je možda najbolji odgovor upravo što su rekli ti transferi tih igrača koji su završili dolazim sad, Irić u Barceloni, hoću da vam kažem, dolazim sad do toga. Evo ja, upravo pre nego što smo se ovde seli, ja sam imao jedan razgovor. Ajde, nešto smo analizirali ovo. Hoću da mi, pitam se, igrači sada, ajde, sad su tu Partizan, Crvena zvezda, Partizan, Crvena zvezda dominira 4-5, koliko je ovo godina tu. Gde su igrači? Ti koji dominiraju ovim prvenstvom, koji osvajaju ova prvenstva, gde su otišli, gde igraju i koji su transferi napravili. Pitam je za jedne i za druge. Gde su ti igrači? Ko su, ili znamo da negde neki ta igrač se zvede koji je, gde igraju? Ili Partizana. Ili Partizan. U to vreme, Partizan je prodavao igrače Barceloni, Aston Villa, Romi, Marselju, da ne idem dalje. Partizan od igrača, što ja i dan danas, kad se priča o ovom bonusu igrača i tako dalje, da se stalno nešto priča, da li uvoditi bonus ili ovo ono, nekoga uslovljavati da stavlja mlade igrače. Pa zašto bi ga ja uslovljavao? Pa radi, pa stavljaj mlade igrače i ja stalno iznosim primjer da je Partizan od svojih igrača iz škole, za vreme moje vlade,
kako je rekao gospodin Vidić, vladavine. Ja nikad nisam vladao u životu, ja sam samo radio ono za što sam bio plaćen i za što sam bio zadužen. Partizan je inkasirao 70-80 miliona, napravio to sve što je napravio. Od igrača koje je sad iz inostranstva, idete, nikad nije uzeo ni jedan jedini dinar. Nikad niti će uzeti. Ja mislim da je to i sada isto. Samo što to ljudi neće da priznaju, neće da prihvate. Više sam voleo da pružim šansu. Ja sam kao sportski direktor među prvima, prvi počeo da dovodim strance. Ja sam 2003. doveo Taribo Vesta, doveo Žonsu, Taribo Vest, znamo ko je Taribo Vest, Žonsu, kapiten poljske reprezentacije, kapiten Feynorda i vratio Drulovića. Drulović je naš. I Mateusa, ne zaboravimo i trener. Ko? Mateusa. Trener Mateus. Da. Ok, pričamo. Da. Trener Mateus. I mi smo sa... Nisu oni. Jedino je Taribo Vest bio standard. Nije bio ni Žonsa, nije bio ni Drula. Ali oni. Znate šta su njih trojice značile za ove klince? Za naše. Za naše ove klince koji su izašli iz naše škole, koji su bili tada u klubu. Jer su posle njih sve su to bilo deca Partizana. Znate šta su oni njima značili? Da, to su, mislim, jednom spomenuli u jednoj emisiji da je to dobar primer gde mora čovjek i da uloži da bi nešto uradio. Godine je Partizan zagrizao, verovatno je to bio i rizik jedan, jer, ako spomenemo i dovođenje Mateusa, ali nije isto kada sudija na međunarodnoj utakmici vidi na klupi Mateusa ili nekog anonimnog trenera. Bez namera da pocenimo tog trenera. Znači, to nosi svoju priču neko. Bravo. Ja upravo se ovako posjetio. Igrali smo protiv Rapida u Beču. Revanš. Pobedili smo u Beogradu 1-0. Mateus je bio trener Rapida. Ja sam šetao ispred hodnika, po hodniku, ono, pred utakmicu, tako sam nervozno gledao, snimao. Mateus je ušao u slačionicu ko sudija, zadržao se 10 minuta. I kad je, ja sam rekao, piši kući za ovdje. Da. Ali ne, pominjali ste... To je to. Pominjali smo i te penale, ovo što ste rekli u Nišu, da su drzgteli kada ste rekli da Milko opet puca. Sad imamo te čuvene penale koji su praktično uveli prvi tim s ovih prostora u Ligu šampiona, koje Milivoje čuveni Ćirković puca. Dalje, sad to legenda ili ne, da ste, ne znam, vi Zeka gledali te penale i rekli bez namere da omalovažite igrača, nego više o nekoj šali, neće valjda Milivoje da vas uvede u Ligu šampiona. Ne. Dalje, to istina. Ne, ovo je istina. Istina je da... ali stvarno je istina. Sedeli smo Zeka, Ćure i ja. I sad je, dolazi do penala. I sad ide kako ide. I ide Ivica Ilijev. Ivica Ilijev ako da gol, mi smo u Ligi šampiona. Evo ga Zeka i Ćure živi. Ja kažem, neće nas on uvesti u ligu. Neće on doneti pare. Tada je ono bilo, da li je bilo 6-7 miliona Liga šampiona. Ogromno, to je strašno. Neće on. Neće nam on doneti pare. I on, Ivica ili je, ne daje gol. Ide Ćirko i ja, oni, Lotar Mateus okreće, vata se za glavu. Ide Ćirko jer je Saša Ilić uhvatio Ćirka i rekao mu, idi, daj go. Ćurko i on se iznenadio gde ja da šutira penal. I Ćurko normalno... Nije bio planiran. Ma nije bio planiran, nego Saša Ilić mu rekao, ideš da šutiraš penal. I Lotar se okrenuo prema nama gore, uhvatio se za glavu, neće da gleda. I ja kažem, Zeki, evo ga Zeka živ, i Ćure, ovaj nam donosi pare. Ovaj nas uvodi u Ligu šampiona. I Ćirko, pa i da je gol. Čuveni penal. Ali to stvarno tako je bilo. Dobro, kaže, ima toliko tema, toliko toga što se dešavalo, trebalo bi po segmentima da vodimo jedan deo emisije novi za vaš igrački deo, trenerski, da ne govorim ovaj kada ste bili sportski direktor i to, ali
evo vreme nam leti. Evo malo popričamo i tom periodu, evo, nekako ste se ovlaž dohvatili toga, ali mislim da ipak treba tome posvetimo pažnju da posle tog jednog perioda uspona Partizana, titula, prodaje igrača, finansijske stabilnosti, imamo jedan period gde on funkcioniše kao klub, ali nekako uz, kako bi to rekli, štucanje, najbliže rečeno i niste bili srećni zbog toga, ali to nisu, za to nisu mnogo marili ovi koji su vodili klub. Da, a nisam ni sada srećen. Nisam ni sada srećen i neću nikad biti srećen kada, mislim, ajde, nemam ja lično ni proti koga ništa. Nema, stvarno nemam ništa ni proti koga i ovaj, ali kad vidim da se ne radi kako treba da se radi, onda mi to smeta, onda ne mogu da ne reagujem, ne mogu da ne kažem šta mislim. Ne mogu i ne znam, dešavale su se čudne stvari, ne volim da se, i nikad nisam ni kao igrač, ni kao trener, ni kao sportski, nikad nisam voleo da tražim krivicu u nekom drugom i da svoj neuspeh, svoj loš rad da prebacujem, da mi je kriv neko zbog toga i ali stvarno nisam takav, nisam ni čovek ni u prirodi, nisam ni u privatnom životu. Volim da gledam računa o sebi i da gledam ja da radim. Gledam sebe i da ja radim što bolje mogu i da se ne opterećujem i da ne tražim, kažemo, razloge u nekom drugom, da li je to ovo, da li je to, da li je ove pomaže ovaj, da li one pomaže ovaj, da li, kao što je meni smetalo, da mi pričaju pomaže ovaj Mirko Marjanović ili pomaže sad Vučić ili Janko Marko. To su za mene, mislim, stvari koje su nedopustive. Ako radiš dobro, ako imaš ispravnu politiku, ako si stručan, ako to dobro radi, ne može ti niko ništa. Pa nemoj da mi priča tebe. U naše vreme, kad smo mi pravili ovaj partij, kad smo napravili te partij, uvek u istoriji je ovde kad je pitanje između Partizana i Crvene zvezde, Partizana, da je Crvena zvezda uvek u Srbiji bila privilegovana u odnosu na Partizan, u svakom pogledu. I kad su utakmice reprezentacije i kad su reprezentativci u pitanju. Pa Partizan je bilo, desilo se da nema ni jednog reprezentativca, desilo se da ima jednog ili dva reprezentativca. Dok da ne pričam. Dobro, hoćete kažete, to vam nije smetalo da vi se izborite s tim i da bude motiviše? Nije mi to, naprotiv. Naprotiv, to me motivisalo više i ne mene samo, nego sve nas u klubu, jer smo imali takav tim tada. Napravili smo takav tim da se znalo ko šta radi, znali smo šta nam je, koji nam je cilj, nije moglo da ne bude rezultata. Dobro, da kažem, vi ste sad isticam okolnosti nekih na ovom mestu, ali ne pitam vas to kao neko ko će pričati s te pozicije, već kao fudbalskog čoveka. Obično navijače je dosadilo da pred svako prvenstvo i u toku prvenstva sluša, nije bitno ko izgubi, da li je to sad Zvezda ili Partizan, priča o sudijama, o timovima koji se sklanjaju i ne sklanjaju. Znači, mi nikako da dođemo do suštine i pričamo o fudbalu. Samo to. Evo, vratite se, da ne ispadne da sam ja sad izmišljam i pametujem, ili vratite se 15-20, kad sam bio aktivan, kad sam bio najaktivniji, kad sam bio, nikad, uvek mi je smetalo i stalno sam to isticao. Kad je Partizan prvi, sve je, ništa ne valja, loše prvenstvo, kupili prvenstvo, napustit ćemo ligu, kad je obrnuto, kad je Crvena zvezda prva, primjer u to vreme, sve je najidealnije, najpoštenije prvenstvo, najkvalitetnije prvenstvo, to je uvijek. To je meni toliko smetalo da vi nemate pojma. I dan danas mi to smeta. I za upravo ovo je priča. Uvijek sam, nemojte ljudi da počinjemo. Komentar, novinarski izveštaj s utakmice počinje sa sudijom. Komentar na televiziji izveštaj utakmice počinje sa sudijom. Sudije u prvom planu. Ne pričamo o utakmici, ne pričamo o lepim potezima, ne pričamo o atmosferi, nego pričamo o nebitnim stvarima. I normalno da dođemo u situaciju da počinješ da sumnjaš i napravio si takvu atmosferu da sumnjaš u sve i svašta. Mislim, i da, znate, i ja sam siguran i dan dana da nema od toga ni 90% istine. Da je to, da su to insinuacije, da ljudi
kažemo, upravo zbog toga da pokrivaju svoj loš rad pisanjem saopštenja. Ne možeš ti da piše saopštenje posle prvog kola. A čekajte, na što to liči? Da, evo, mi smo često spominjali u ovoj emisiji upravo tu priču saopštenja i nekako smo se šalili često s nekim gostima koji su se, evo, stvari sami pričali o tome da recimo nekada se znalo, znali su navijači ko su igrači. Danas, kad bi se neko vratio iz nekog vremena od pre 20-30 godina, to je došlo ovo sadašnje, mislio bi da su, ne znam, Teza, Vučela, taj, da su to igrači, a igrači psi, niko ne zna više. Upravo tako. Jer oni sad postaju zvezde upravo saopštenja, tako. Priče i tu opet nema futbala. Pa upravo tako, pa ili neko zna, ajmo, mislim da se vratimo, ko zna, bre, u ono vreme, ko je bio predsednik Partizana kad je Partizan igrao ligu finale 66. Evo, sada nekog pitamo, niko da se ne bi setio. Ali ima još jedna stvar, vi ste uvek bili rivali sa Zvezdom, to nije sporno. Uvek, da. Imamo situaciju, ne znam, Cvetković, Džajić, vi, Zeči, s ove strane, ali bio je rivalitet, bilo je nekada i nekih reči, ali nikad to nije prelazilo zlo. Nikad poštovanje, izuzetno poštovanje nas prema njima i njih prema nama. Uvek ovo što smo se borili za interese, ali je to sve bilo u granicama. Više u granicama postojao jedan kodeks koji nije mogao da se probije. I na tome se završavalo. I ja sam dan danas u izuzetnim odnosima i sa Cvetkovićem i sa Đajićem, da ne pričam i sa svim fudbalerima iz tog perioda i protiv kojih sam igrao, protiv kojih sam bio trener, protiv kojih sam bio sportski direktor, sam u izuzetnim odnosima. Da. Vi ste čak i u Nicu, je Marko Elzner igrao za pokojnje, nažalost. Jeste, nažalost, pokojnje, ja sam ga odveo kao iz Crvene zvezde sam ga odveo u Nicu. Meni to, ja, ljudi su ponekad o meni imali mišlje da sam zvezdomrzac, da sam ovakav, da sam onaka, prozivali me i tako da, ali ljudi znaju da to nije tačno, ljudi koji treba da znaju da to nije tačno, ja sam to dokazao i ja zato dan danas ja nemam nikakvih problema. A recite mi još, šta učiniti da se fudbal ovde poboljša? To je, pričali smo o tome osnovnom, kako da se vrati poverenje navijača. Radi se na tome i radit će se na tome i samo ovo što malo pre pričamo, da što manje pričamo o nebitnim stvarima, o pratećim stvarima, da nemoj prateće neke nebitne stvari stavljamo u prvi plan, a one stvari koje treba da su u prvom planu da stavljamo u drugi plan. I da više verujemo, da ne, da ljudi koji vode klubove više razmišljaju da rade kako treba, da rade kako treba, da vode sportsku politiku, pravu politiku, a ne da se bave nekim sporednim stvarima. Dobro, ajde, da ne bude da samo kritikujemo, imali smo i ovaj zajednički sastanak iznenađujući Zvezde i Partizana uprave, koji je, ako ništa drugo, dobar što je zajednički. Bar to, a koliko je to o tom potom, ali bar da su, ajde, da su stajali za isti sto. A baš bi voleo da sam bio prisutan tamo. Dobro, zanimljivo je, vi nekako smetete jednima i drugima, možda je to sad i komotna pozicija. Znači možda... Nemam ništa protiv, da. Nemam ništa protiv. Da, bar u izjavama. Nemam ništa protiv, ja da. Ne znam, ponovit ću, znam gde mi je mesto, znam ko sam, šta sam i nemam ja taj problem, da li kako ima mišljenje ovi ili oni o meni. Dobro, vi ne možete da pobegnete iz fudbala, hteli, ne hteli. To nikad. I evo da... uvek čovjek koji ima neke planove i je jednom u fudbalu, za uvek u fudbalu, ono, šta još možemo dalje da očekujemo od vas? ništa, mislim, desilo mi se nešto što, evo, mislim, ne znam, ne mogu dalje, desilo mi se nešto što stvarno nisam, ali nešto što je izuzetno za mene i da li je to sad koliko mjesec dana i na toj sam funkciji, ajde, kao da tako kažemo sad, zamenika predsednika, ajde, ono što kažu prvog čovjeka ovde kao kod nas u fudbalu, desio i to je za mene ono nešto izuzetno i to je za mene onaj šlag, ono što se kaže na ovo sve što smo pričali, što smo, ali ovo je možda
20-30% od onoga. Ajde, da, da završimo možda onda i sa nekom vedrijom stranom, to jest, jesu poslednje igre reprezentacije sa Pixijem kao trenerom, očigledno da se tu promenila energija, ako ništa drugo. Pa jeste, to je evidentno i to se vidi, to se i ajde, nadam se da smo na dobrom putu i verujem u Pixija, ajde, ne ispada sada ja, tu sam sa njim toliko vremena i ima tu energiju, ima tu karizmu, ima to samopouzdanje, ima optimizam, čovjek koji je prošao sve, mislim što je prošao, pošto ceni svakog protivnika, ceni svakog igrača, ali veruje u sebe, veruje u svoje igrače i mislim da će nam to doneti rezultat. Nenade, ima još toliko toga da pričam sam, ali ostavit ćemo za neku drugu emisiju, ako se slažete. Uvek. Evo, kad je fudbal u pitanju, mogu da pričam. Da, jer nema ništa drugo. Vidim. U svakom slučaju, hvala vam. Pre nego što se odjavimo, da ispunimo i naš standardni ritual, da našem gostu poklonimo jednu od ove tri knjige u saradnji sa izdavačkom kućom Vulkan. Odlično. A ostale dve ćemo pokloniti našim gledalcima preko našeg Instagram naloga @sportlightshow, da vidimo šta je gospodin Bjeković, šta ga je zainteresovalo. Ok, evo ja ću dozvan etape noći. Etape noći od da. Latinovića. Da. Dobro, lepo. Ove dve knjige idu našim gledalcima. Nadam se da nismo mnogo umorili, da je ostalo još prostora za neke fudbalske bitke dalje. Hvala, ovo je ozbiljna emisija ovakvog karaktera koju ja izuzetno poštujem, cenim i tako da sam se na prvi poziv odazvao i bilo mi je čast i veliko zadovoljstvo. Hvala vam na ovim lepim rečima. Hvala puno. Puno sreće u daljem radu. Hvala puno. Dragi gledalci, gledali ste Sportlight i Nenada Bjekovića.